get drunk. I pozdravljam se nešto što plejci, danas igramo na Hypixelu Party Games. U ovom klipu ću snimati samo možda par 5-6 mini gameova, a u ovom Party Gamesu ima barem njih 300. Dakle da uživite u ovom klipu. Prvi mini game, u mini gameu beše treba se krijemo ispod slabova i sa neba padaju kao neki gruzvici, ako me zakači ja umiram, dakle moram da se krijem ispod tih slabova. Dakle da počnemo eto za nekoliko sekundi, evo ga, počelo je odmah. Ok, sakrićemo se ispod ovog slaba, dakle da, ajmo. Znači eto da mi zalaguje, brš, moram koji sam F5, ajmo. I to je to, idemo dalje. Ovdje, sakrićemo se ovdje, znači ja gledam blokove na dole, nekad treba da se gleda i na gore. Niko se nisi krio, gloj. Gledaj ti ovog, bože. Znači lik krenuo onako, sam onako krenuo. Znači lik sam krenuo, brate, ovo. I umro. Nije ni bitno. Inače, izvinite zbog ako budem imao loš komentar, pošto baš nemam baš šta da komentarišem. Pošto ono, nije se ništa ni zanimljivo dešavalo u posljednje vreme. To je to, preživio sam. Mislim da onaj posljednji koji stane živ, da on pobeđuje. Znači ovo ide sve brži, imamo sve manje vremena da se sakrijemo. I ima sve manje ovih kao ovih slabova. Ok, ovo je najzveznutiji, ali ovo namjerno koristim ovo ovdje. Dobro, preživio sam. Idemo dalje. Ok, samo gledamo ovaj blok koji je zatamljen i u tom bloku je kao, iza tog bloka je ovaj slab. Dakle da ono, ako vam se žuri, gledajte to. Ok, idemo dalje. Ok, ovdje, znači najlakše mi kad je ovako ovdje privici, to je najlakše nekako da preživite sa tim. Ok, skoristit ću ovo, dobro, ajmo. Dobro, idemo dalje. Pošto ovo možda traje, samo ovaj minigame možda traje do 50 minuta, dakle da ono, ako niko ne preživi, ali nije nas baš ni mnogo ostalo. Ajmo, ne! Ufa, lago je čovječ, on je normalno. Ne! Ja, umro sam. Ja, ne znam, zalagovalo mi je. Ajde, sad će neko od ovih, to je to. A, treće se mjesto, pa nema veze. Ajmo, sljedeći minigame. Uradit ću vratno negdje oko 5-6 minigama i onda prestavimo, pošto ono ne želim da mi bude mnogo dugačak klip. A u ovom minigameu ubijemo životinje, svaka životinja daje neki broj poena. I ko ubije najviše, on je pobedio. Znači, ne, minus 1 poen. Ne, shit, dobio sam minus poen. Pa čekaj, koji... A, 1 poen, pošto neke životinje daju... Pošto neke životinje kao daju minus, a neke daju plus poene. Dakle, da ono... Dođa. Dobro, idemo ovu kravu da ubijemo. Ajde. U ovom minigameu sam uvijek među top 3, dakle da... Ono ne bi teo... Ups, ne veze. Pogrešno sam kravu ubio. Ne, ubio sam opet, a ne gledam. Jel ova? Daj, dobro, aj. Dobre, idemo dalje. Sam moram gledam, da li nekad daje... Ne, ja uvijek baksuz nalećem na one koje oduzimaju poene. To je to. Nisam među top 3. 4. sam. To je baksuz. Ne vez. Ok, u ovom minigameu mi ubijamo betove i onaj koji prvi stigne do neke najveće cifre za neko određeno vreme kao pobeđuje. Znači imamo samo jedan boost jump, dakle da što se tiče parkura nema mjesta za grešku. Ok, da, ovo me je sad boostovalo na dole. Ajmo, udari ga, dođo. Inače, po meni ovaj server ima baš dosta dobrih minigameova, ne znam zašto dosta Balkanac se ne igra na ovom serveru, a ono, trebalo bi, mislim, nema i mnogo hakera, ne može zašto da se hakuje, mislim, zašto će vam bilo kakav hak za ovu igru, mislim, ja ne hakujem normalno, ali ono, zanimljivo je, mnogo zanimljivo ovi serveri, ovi minigameovi, dakle da preporučam svakom da uđe, IP će biti u deskripciji, dođa, kako bre promašujem, dođa, mnogo je teško da ih ubiješ, mnogo je teško da se ubiju, to jest, dođa, dobro, dalje, dođa, ajmo, znači ja što ne gledam kojice, samo ih ubijam, pošto, ako gledate kojice, vjerojatno nećete ni da stignete, jer ono, to je to, drugi sam, to je to. Ajmo, sljedeći minigame. Sad sam uradio 3 minigame, smo odradili, uradit ćemo barem 5 ili 6.
čisto pokažem barem jedan od ovih minigameova, a ako vi želite da vidite koji su svi minigameovi na ovom serveru, lepo uđite na ovaj server. Kao što sam malo pre rekao, IP će biti u deskripciji. Ok, aha, znači imam jump, dobro. Dođi, dobro. Ok, uzimaj žuti, to je to, nisam uzeo žuti. Kako bi nisam uzeo žuti je? Dođi, dobro, a ovdje ima ovaj cobweb, ne, dobro. Ajmo, skupljaj, nisam skupio najvažnije. Uzem 3, dobre. Neko mi je stavio anvil. Kako bi ne, ja prođem pored njega i ne uznem ga, brate. To je to, nisam uzeo. Dobre. Ok. Uzeo sam. To je to, prvi sam, to je to. Znate što nemam baš neki komentar, ali moram malo se skoncentrišem na igru, dakle da... a ovom minigame-u treba... Imate neku kao vunu, dobijete jedan blok vune i morate to da proširite. Onaj ko najviše proširi, on kao... dobije kao... on pobeđuje. Dakle da ono... Ok, ajde. Sve je pitanje tajminga i strategije. Ok, ajmo. Ja neću vjerojatno pobediti ovo, ali nema veze. Dakle da ono... Ajde. Nećeš. Ćao, poz. Dobro. A to su mene sad zatrpali, dakle da ono... Nema gde. Neću zato sam prvi, ali nema šanse da pobedim, zato što... Svi su mi zablokočili, svi su mi zablokočili, kao što vidite, mesto gdje mogu da se širim, dakle da neko će sad 100% da me stigne za ovih 10 sekundi, dakle da, evo, bar mislim da ću biti drugi, nisam siguran, da, bit ću drugi, ne, treći ću da budem, pa debre, imaš ni malo milosti, čoveče, bar, evo, opet sam među top 3, evo me, treći sam, to je to. Meni je bitno samo da sam top 3, da ima mog imena tu, a ovaj minigame je malo zeznut, zato što... Ne znam ni kako se igra, dakle da ono. Mislim da treba kao što više woolova kao da su uništava. Ok, evo. Ok, idemo ovdje uništavamo ovaj wool. Zato što vi se pokrećete, a samim time vaši udarci nisu mnogo precizni, zato što... Ono, pokrećete se normalno, ne može sad strela da ide pravo. A onako ja ni ne vidim strelu kad gađam, čoveče. Opa, to je neki bug, verovatno. Ajmo dalje. Ne mogu ovo, vidite. Znači ja gađam pravo i ono ide level, tako nešto. Nije uopšte precizno. Ok, ovo ću ovdje da srušim, ajde. To je to. Ja sam... Treći sam, brate. Nisam treći. Lol. Čudno, mislim da sam među top 3, čudno. Zato što se ono gleda od gore na dole, ona lista, dakle da ona. Sad je ovaj minigame zove Volcano, dakle da, ovdje se random ruše blokovi, kao što vidite, kad stigne do crveno, kad stigne onda on pada dole, a ovi blokovi vas prate, znači tam na oni blok na koji vi stanete, taj se ruši i onaj koji stane poslednji pobeđuje. Mislim da ovakav sličan minigame postoji na Mineplexu, dakle da, ne znam, možda postoji. Mislim da sam ovakvu neku vrstu Mineplexu, ovakvu vrstu igre već igrao negdje. A mislim da je to isto bilo na ovom Hypixelu, samo što je bilo malo izmenjeno. Dakle, sam meni malo laguje internet. Shit, ne! Izgleda ovaj pobedio lik. Ili? Da, ja sam pobedio. Čudno. Vjerojatno zato što mi je lagovao internet, vjerojatno zato. Da, definitivno mi je lagovao internet, čoveče. Šta se dešava? Izgleda da neko koristi drugi kompjuter. I tu je meni normalno zabagovao internet i više nisam mogao da igram, dakle da. Što se tiče znači ovog servera Hypixel, preporučujem svakom da ga pogleda, ne da ga pogleda, neko lepo da uzne IP koji će biti u deskripciji, da uzne da uđe lepo da se odigra kod čovjeka, zato što ima dosta minigameova i dosta stvari, znači možete da se igrate, da se zabavljate i sve to, znači nije ovo nešto, ono, pay to win server, što mi se mnogo sviđa, imate iste šanse da pobedite. Znači imate iste šanse da pobedite kao neko koji je kupio donora i tako to, dakle da. Dakle da, mi se vidimo u sljedećem klipu. I što se tiče Gamingcrafta, ne znam baš kada ću da snimim klip, pošto ovog vikenda kao što ste vidjeli nema
Gaming Craftersa, pošto ne igram toliko mnogo, zato što zbog škole tih stvari ja i ne znam baš ništa da radim tamo. Ako imate neki predloge, pišite u komentara, ako ne, onda ništa. Vidite što je ovako malo glup kraj klipa, ali ono, ne veze, mi se vidimo u sljedećem klipu i to je bilo to. Pozdrav!